Koji je ovo problem staviti u torbu i skinuti sa dnevnog reda i knjige i mene? Ha? Ne. Ok, nalazim se u dućanu, tražim samo zelene slatkiše za mog brata, pošto on nije mogu biti sa mnom. Uzeo sam ovu ogromnu stvar i vidjet ćemo šta ćemo sad još tu naći. Znači, samo zeleno tražim. Ok, rekao sam Leonu šta je video, tako ga može intro napraviti, ali ne zna ništa što imamo ovdje. I pozdrav svima ljudi da došli moj novi video. U današnjem videu mi je Filip nešto kupio, znači neke zelene slatkiše, ja nemam pojma i... Znači, uglavnom jede samo zelene slatkiše cijeli dan. Pa ćemo ih danas isprobat. Da, ovdje su slatkiši, on ne zna ni jedan koji je unutra, da će raditi jedan po jedan. Ajde. I svi su zeleni. Ovo tu. A znam to. To sam jel. Još ti žvakaće. 6,5, 7. Ajde. I čips, ne bomboni. Isto zeleno. Ti sigurno neš ono kiselo. Možda. Mislim da imaš više boja, moraš uzeti zeleni. To je žuti. Traži, probaj ga. Izgleda gumeno. Ljuto, ovo je kisela. Ili jako kiselo. Ajo. Daj ocjenu. Ovo je dosta. Daj ocjenu. Nije loše. Ocjena. Ali 8. Šta? A daj. Gledaj kako to izgleda. Kaj bi to trebalo biti? Ko kosa, neko meduza. Isuse. Uzmi dvije. Aj uzmi više, uzmi ih malo više. Kako se to uzima? Nemam pojma. Tak sigurno A, ne. ljigavo. Ja sam mislio to ne kisele, ali nisu. Nije... Evo dosta je to. Ko trava. Lijepo makni se. Mama! Ono nije neš, znači negdje 5,5. A, znam to za prepino. Moraš pojesti samo zeleni dio. Samo zeleno. To je neki kajazan salata. Da. Odi tamo, ajde, možeš tako. A. 4. Iskreno nemam pojma šta je ovo. Šta? Nemam pojma. Znači, faka nemam pojma šta je Ko ovo. da nije iz Hrvatske. Isuse. Uj, daj ću pokazati, Pazi. Daj odvratno. Čekaj. Daj. Kaj? Isuse. Kaj? Uj. Kaj? Daj, ovo moraš probat. Kaj, tako odvratno? Moraš probat. Neću, kakav je okus? Šta? Je to energetsko. To je Red Bull. Zeleni. A ono. Da vidim. Čak i nije ne. Ocjena 5, nije mi neš. Stavi tu. Može? Da. A, odmah znam, to je, čekaj, ne gledam, to je ono, kaj umočiš onu lizalicu u prah. I što je O, lizalica? zelena. Kaj unutra. Ja kao crveno unutra. Aj moći. 8. Ne, kaj je to? Daj, bojim se. Daj, neću niš vidjeti. Šta je ovo? Ko teniska loptica. Dosta. Kaj je veliko. Nekakvu tekućinu ima u sredini. Tekućinu. Nije loše.
znam te nekakvi smeći. Čekaj. Tak. Ovak nije kiselo, onda ne znam kaj je. Mislim da je to slično. To je tvrd bonbon. Ovo je slatko. Slatko? 7. Kako se to? Isuse, Bože. Daj. Kakav je sad? Sladak jako? Ne, uopće nije sladak. Napravo. Ko da si u vodu stavil ne... Šećera malo, ne? Da. 3,5. A, to sam jel. To je kiselo, to znam. Kašnji su super. Ocjena? 7,5. A to su slični koloni. Naj. To su na isti kolonaj, ali se na 5. Prvi put vidim pol tog. Kakav mi jezik? Ajde. Ajde. To je bilo to od ovih slatkiša. Ima ih puno i svi su čudni. Ako skupimo 10.000 lajkova u sljedećem glavnom videu, ja ću probati ovo Da, sranje. do tad bu se pokvarilo. Uzet ćemo drugi. Kupit ćemo. I to je bilo to od ovog videa, nadam se da vam se svidio. I lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na kanal. Komentirat ne možete. Followite ga na Instagramu i mene, njega. jer sam ja okupio. Da! I to je bilo to. Čip! I'm coming.